Sada Marijom se ljubio. Ne. Čekajte, ljudi, nismo mi budali. Sam video. Imate ljude koji smiju sada pozoriti. Ti si opet igrao s igricata. Pa ljubio si me samo zato da bi igrao igricata sa mnom, jel tako? Jel tako? Hoćeš da budeš jadna. Branio sam te dok svi pričaju. Nema potrebe. Nema potrebe da ti mene braniš. Ja žrtva nisam, ali ti si igro. Ti si igro, igro sam. Ja si igro, igro sam. Da vidi koliko možeš da ideš. Da vidi koliko možeš da ide ta tvoja zloba. Sram te bilo. Naravno da sam igro. Teodora. Evo ti kurac, od mene žrtva da praviš ništa. E, mi smo saznali da je Gaso zlizao grudi i Ana Mariji i da si ljubio se. Ne Ana Mariji, u ostali. Da. To znamo već. Ali je na Mariju. Kompletna budaleta. Ne, ja sam da... Majke mi treba sad da ga realno nakucam u glavu i to je to. Ma jok, nemoj! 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 A šta ćemo što se skido ispred Zorice? A samo nešto da kažem. A neće. Mogu da prvo molim te, Bojana? Zorice! Da! Ovako, tvoj dečko kao šatro zbog mene. Gdje je Zorica? Zorice! Zorica ima golove. Tvoj dečko ulazi u kupatilo, okreće se ka Zorici Dukić, ko ulazi da se kupa, skida gaće. A gdje je predaj Zorici, ona kaže, fuj, dlakav si, šta ćemo s tim? Ali oprosti mu, to je ljubav. Jao, to je sinoć, tu sam zaboravila. To nije ljubav, to je ljubav. Jedan poljubac, i to, to nije ništa. Samo sam htio da vidi kako ćeš da se ponašaš. Molim vas, nađite da ti si meni kako ću ja. Ja kako ću, ti se znao. Naravno, pa naravno. Uradio si sve ono što sam znao da ćeš da uredim. Znao sam što kažeš. Nekom si rekla. Zato sada završao s tobom. Totalno. Ja sam budala što sam došao da pričam s tobom. Da tebi ulijem samopoznanje koje nema. Šatru nema. A sad ti meni kažeš ja nema buda. Ja imam buda za sve. Ja kad pravim sranja, pravim sranja. Sram te bilo. Da bi došao do nečega. Iskrene ljude. Pa ti hoćeš da budeš žrtva, budalo. Ne, ja neću da budem žrtva. Ona ne može biti. Nikom nisam verovao. Zaljubila u mene. Htjela mene. Kako si me htjela? Kad god sam ja htjela. Sram te bilo, sram te bilo. Šta sram me bilo? Sram te bilo. Šta me sram bilo? Završio sam. Šta me sram bilo? Sa tim što me iskoristavaš? Ti si mene kao provjeravao. A ti si sva glupa. Pa šta si ti tiket za neku igru? Gdje je tvoja ljubav da objasniš poljubav? Gdje je tvoja tiket za igru? Što si takva? Gdje je tvoj stav? Gdje je tvoj stav? Nemaš ga. Pa evo mog stava. Sad ga imaš. Pa ko te jebe? A to mi kaži. A to mi kaži, tako se voli. A to si teo. Sad ću ti ja znao. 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 Sad ću ti